Forum žena Srpskog pokreta obnove je juče okupio decu koja će pohađati besplatni kurs engleskog jezika. Imamo dve grupe koje su formirane, jedna grupa je za manji uzrast od 7 do 10 godina, a druga grupa će biti za uzrast od 11 do 14 godina. Mi smo gledali da primimo što više dece koja će pohađati ovaj besplatni kurs engleskog jezika, ali opet da se grupe formiraju tako da svako dete dobije dovoljno pažnje i vremena. Kurs će da traje 3 meseca, to je prvi u nizu, planiramo i više ovakvih akcija, ali ovaj prvi će trajati 3 meseca sa 2 termina nedeljno. Časove će držati članica Foruma žena Srpskog pokreta obnove Jasna Bojinović, koja je sertifikovana od strane CELTA da drži ovakve kurseve. Prilikom selekcije dece koja će pohađati ovaj besplatni kurs, žene Srpskog pokreta obnove nisu uopšte gledale nacionalnu pripadnost, versku niti političku, znači jedini kriterijum za odabir dece bilo je to da deca imaju želju, volju da nauče engleski ili da poboljšaju svoje znanje engleskog jezika. Ovo je naša prva akcija i planiramo mnogo akcija koje će da pomažu našim sugrađanima i mi smatramo da svako treba da dobije znanje, znači samo je potrebno da neko ima želju, volju da nauči nešto i da zatraži znanje i mi ćemo da se potrudimo da omogućimo ovako nešto našim sugrađanima. Mi se zalažemo za konkretne akcije, znači konkretne akcije koje će pomagati, koje će poboljšati život naših sugrađana i želimo da pomognemo onako kako možemo, znači da damo neki naš mali doprinos, iako je to možda nešto malo i u okviru naših mogućnosti, mi želimo da radimo ovakve stvari, a manje da pričamo i to nam je cilj za neki naredni period, želimo da iskoristimo naš stručni kadar i da pomognemo koliko je to moguće. Takođe, žene Srpskog pokreta obnove žele da pošalju poruku svima ostalima koji imaju neko znanje, veštinu ili nešto što mogu da podele sa drugima, da to nesebično urade, zato što samo na ovaj način možemo da postanemo jedno bolje društvo i da dalje napredujemo.